brat, ki su blizanci? Ne, drugari. Drugari nisu čak i brati? Čak nisu ni brati ni sestra. Mesta. Ha? Ne, ne mislite. Nisam već. Posle ćemo da mesimo, da još malo. Sad ćemo da crtamo. Šta ćemo da radimo? Sad ćemo da crtamo. Čekaj da vas pitam, koliko ti imaš godina? Koliko? Kako se zoveš? Kaži. Opa. Kaži, zovem se Miljan, kaži. A ti kako se zoveš? Ošte, ne zanima me životu. Videli su nešto zanimljivo na stolu, pa njih sad to zanima. Naravno, pa tako i treba. E, sa nama je Nina, Nina Maksimović, defektologa, inače dečji animator, koja će nam sada pokazati vrlo zanimljive stvari, šta možemo da uradimo za našu decu, da bude zabavno, kreativno. Kao što vidite, već su se tu našli, već se mrzmaju. A da ih malo sklonimo možda od tableta i od svih tih stvari, crtača i svega. Da vidimo šta ćemo, Nina, da radimo. E, ovako, prvo što ćemo da uradimo, uzet ćemo obično ovu prijanjajuću ili stretch foliju. Dobro. I potreba nam je jedan sto koji ćemo da obrnemo na opačke i jedne makaze da nam prosto bude lakše da isečemo na kraju. Okej, čekamo da se sklonimo odavde. Evo ovako. Koliko ste vi slati? Kako se zovu oni? Miljan i Mija. Miljan i Mija? Tako je. Ti si Mija. Tako je. Zdravo, Mija. Ćao. E, ono što radimo prvo, ovako zavijemo oko jedne nogare da bi nam bilo što čvršće. Da. Miljana, vidi što radi Nina. I sada idem s te strane. Ti ne znam što radi ona. E, ovako sam malo provala. Aha. Tako. I pravim ovde jedan krug i onda se vraćam. I malo niže. Tako. Ti to radiš. I sada još malo niže. I sada još niže. Aha, znači, već vidim kako prevrćem stok od kuće. Ovo je odlična zanimacija da oni crtaju i da uživaju, da prave kao haos, a da zapravo nama, roditeljima, ne naprave haos. Da, umjesto što šaraju po zidovima, po stolovima za stvarno i po krevetima, sve to imam kod kuće, bolje ovako. Da. Sviđa mi se ideja već, Nina. Bravo. E, možemo i rukom da pocepamo sve jedno. I... U suštini, naše platno za slikanje je spremno. Fantastično. Sada nam trebaju ovi mališani. Ajde da vidimo šta imamo Mija, tamo. Mija, dođite kod mene. Aha. Da crtamo ovde. Ajde, vamo, vidi. Dođi. Da vidimo dođi, šta Mija. Ćeš ovde da radiš. Dođi da crtamo. Aha, gledaj. Izvoli. I slobodno šaraj do mile volje. Ajde. Tako, i da pišemo tu. Pa ćemo. Ajde, Nina, otvori. Izvoli. Ajde da crtamo nešto. Evo sad ću i ja sa vama. Kako dobra fora. Što je lepo. Evo jedno srce. Što je lepo. Aha. Koliko su slatki, super ti je ideja, Nina, da znaš da mi se sviđa. Hvala puno. I meni dođe sad ovdje da šara. A znaš što je dobro? Pošto plastificira, tu se može i obrisati, vidi. Tako je, može da se obriše i da se nastavi nešto dalje. Na istoj foliji, a može da se stavi i nova folija. Sve zavisi. Naša ona, mami. Aha. Pa odlično, mnogo mi se sviđa. Šta ćemo sljedeće, Nina? Evo, se sviđa to? I meni. Bravo, drugari, nastavite vi to da crtate. Hoćeš drugi marker? Ajde, probaj sa zelenom. Izvoli. Ajde. Ajde, meni daš plavi. Bravo. Tako. Odlično. Šta nam je sljedeće, Nina? E, sada pravimo kućni plastelin. Plastelin kućni, dobro. Tako je. Odnosno, ovaj plastelin je dobar zato što ukoliko slučajno dete stavi plastelin usta, neće biti, nije toksično. Zapravo, sve prirodni su materijali, lako se pravi i može da stoji 7 dana kada ga napravimo. Ne mora da se menje, da se kupuje neki novi. Dobro. Ono što nam je potrebno su dve šolje brašna, jednu kašiku ulja, dva limuntusa i jednu kašiku soli. Dobro. I potrebna nam je prokuvala voda. Znači možemo kada sve ovo pripremimo da odmah stavimo vodu da prokuva. Evo ga, ovo je prokuvala. Odlično. Prvo da pomešam sastojke. A prvo ćeš to, dobro. Tako je. Znači prvo stavljam 2,5 šolje brašna. Stavljam 2 limuntusa. Stavljam jednu kašiku ulja. Dobro.
i stavljam otprilike jednu kašiku soli. I sada sve to pomešamo. Bitno je da se dobro promeša, da se sastojci svi lepo promešaju. Oni uživaju. Oni baš uživaju. E, odlično. Sada možete slobodno mi dodajte hvala. Koliko samo? E, sve to je ili dosta, to je dosta. Hvala. I sada mešamo dok se ne stegne. I kada počne ovako da se steže, onda ga ostavimo da se ohladi i krećemo da mesimo kao klasično testo. Znači moramo sad da sačekamo da se ohladi i onda umesimo do kraja. Tako je, tako je. E sad, pošto mi ne možemo naravno da čekamo, ti si već pripremila jedno, jel da? Jeste, jeste, tako je. Evo ga. To će izgledati ovako kada se testo umesi. I ono što sada radimo, možemo da ga ovako malo slobodno još razmesimo. I potrebne su nam boje, najobičnije boje za kolače. I onoliko koliko boje imamo, na toliko delova delimo testo. Dobro. E sad, ja volim da stavim ove rukavice, obične kesaste rukavice, zato što boja nekad zna da prođe na prste i onda nam bude malo teže da skidamo. Jeste. Ali skida se svakako, ali ja najviše volim sa rukavicama. Da, stvarno je kao plastelin, bilo koji, lep za rad, odlično. Tako je. Pravili smo mi u prvoj sezoni, sećam se ovako nešto. I sada je potrebno samo ovako malo da ubacimo boje i da krenemo da mesimo. I to je to? I to je to. I na kraju, kada izmesimo ovako lepo testo, do kraja sada izmesiš, dobijemo pravi plastelin. Nekoliko boja. Tako je. Oni su ušli. Otišli na drugu stranu. Mnogo mi se sviđa. To je bitno. To je najbolji dokaz. Tu samo vidi. Pa da. Možemo vidjeti sutra da pričamo. Upravo. Ako se njima sviđa, znači da je dobro odrađeno. Da. Drugari, pogledajte što imam. Mija. Ajde, da dođemo. Biljane, plastelin imam. Ajde, dođi. Daj mi taj marker. Dođi da vidimo šta ćemo sada raditi. Wow. Čekaj, možemo tu da ih stavimo. Ovdje su mali za ovo. Evo ovdje. Miljane, plastelin. Dođi da vidimo sada šta ćemo. Vidi. Tu možete da se igrate sa plastelinom. Izvolite. Mi neće da uzem marker. Hvala. Vidiš? Tako. Bravo. I sada možete da pravite šta hoćete. Tako je. Oblike koje god poželite. Šta je Nina vama sve napravila? Jel vam se sviđa? Lepo je, jel da? Oni su sada uživaju u svom svetu. Tako je, tako je. Imamo još nešto, Nina nam je pripremila. Još nešto što možemo lako kod kuće pripremiti zapravo. To su ove obične folije za papire. I ono što radimo, ovako otvorimo foliju. Dobro. I možemo da ubacimo temperu, bilo koje boje, koje god želimo. Unutra. Tako je, ubacimo ovako da... onako da ne pritiska baš da ide na ovim ivicama, nego da bude samo u dnu. Dobro. Uopšte ne znam što sad radiš, baš me zanima. Aha, zanimljivo je. To im je jako zanimljivo. I možemo da pomešamo više boja. Zaista je sve jedno. I onda? I onda zalepimo gornji deo. Ovako, malo izbacimo vazduha. I presavijemo gornji deo, ovako. Dobro. Uzemo selotep, najbolje ovaj debeli, zato što najviše će pokriti zapravo prostora. Da. Tako. E, ovako kada smo zalepili, da se uverimo da nigde ne izlazi, spremno je da damo deci i oni sada mogu svoju kreativnu stranu da pokažu tako što će crtati sa prstom i praviti otiske po ovim bojama i crtaće sa temperama i neće napraviti nered. Aha, dajte onda sad, to jest daj ti njima, da vidimo kako će oni svojim prstima. A vidite šta ste sada dobili. Aha, hajde sada da crtamo zajedno, da napravimo neke oblike. Hoćemo? Samo trebalo bi možda malo više još da stavimo temperu unutra. Da, može se stavi koliko god, bilo koje boje, može se stavi više boja, više tempera. E, vidi. Ujo, uoooo!
Tako, odlično. Ajde da pravimo oblike. I crta se po tome, vidi. Ajde, srce, može jedno srce, vidi ovako. Ovako i ovako. Srce sam ti napravila, vidi. Ona je malo maše. Evo i tebi jedno srce, čekaj, ovako. Opa, ovako. Vidiš? Vidi, srce, hop, hop. Ona ajmo iće zajedno. Srce. Ajmo zajedno, ajde, vidi. Ninu možete naći na Instagram profilu Ninimacija animacija. Tako je. Jel tako? Tako je. Sjajna si, Nina, i odlične su te ideje. Mah, mah. Za kraj. Hvala. Ko je to tamo? Aha. Pa to je Nina. Ninimacija animacija. No, koliko ste slatki. Ja ću da vas pojedem. Od slatkoće. Bravo. Bravo. Bravo.